Magla je tako gusta, ništa se ne vidi. Most nije daleko. Naše odredište je malo napred, zemlja talasa. Wow! Ogroman je! Šta? Tiho! Rekao sam bez buke. Zašto misliš da putujemo ovako, ha? Ugašenog motora, veslajući. Idemo kroz ovu maglu, da nas ne bi primetili. Gospodine Tazuna, pre nego što stignemo do luke, želim nešto da vas pitam. Ljudi koji vas jure, moram da znam zašto. Ako nam ne kažete, bojim se da ću morati da prekinem ovu misiju kada vas ostavimo na obali. Ubica iz magle! Nemam drugog izbora, ali želim da znate istinu. Kao što ste rekli, ovo prevazilazi osnovnu misiju. Onaj kome želim mrtvog je niski čovek koji baca veoma dugačku i smrtonosnu senku. Smrtonosnu senku? Ko je to? Znate ga. Siguran sam da ste bar čuli njegovo ime. On je jedan od najbogatijih na svetu. Brodovlasnik Gato. Gato? Vlasnik Gato transporta? On je najbolji u poslu, svi znaju za njega. Ko? Šta? Gato je vrlo moćni bogataš iz poznate kompanije, to je tačno. Ali ispod površine, sa istom nemilosrdnom metodom preuzima rivalske poslove i narode. On prodaje drogu i krijumčari koristeći bande i ninče. To je bilo pre godinu dana, kada je Gato prvi put bacio oko na zemlju talasa. Došao je na naše ostrvo, koristio svoje veliko bogatstvo da preuzme kontrolu nad našim prevozom i brodovima. Svi koji su pokušali da mu se suprotstave su jednostavno nestali. U ostrvskoj zemlji čovek koji kontroliše more, kontroliše sve. Finansije, vlast, naše živote, ali postoji nešto čega se on plaši. Most. Kada se završi, povezat će nas sa kopnom i to će prekinuti njegovu kontrolu. Ja sam graditelj mostova. Znači, to je to. Pošto ste vi zaduženi za most, stojite na putu tom gangsteru. To znači, oni ljudi sa kojima smo se borili u šumi, oni rade za Gata. Ne razumem. Ako ste znali da su tako opasni, znali ste da će poslati ninđe da vas ubiju. Zašto ste to sakrili od nas? Zato što je zemlja talasa mala, osiromašena zemlja. Čak i naši plemići imaju malo novca. Narod koji gradi ovaj most nema novca za misiju ranga A ili B. Suviše je skupo. Ako sada završite misiju, neće biti mosta. Ubiće me pre nego što dođem do kuće. Ali ne osjećajte se loše zbog toga. Naravno, moj mali slatki unuk će biti potrešen, plakaće. Deda, hoću mog dedu! O, i moja ćerka će proklinjati ninđe skrivenog lišća, svaljujući krivicu na vas zbog napuštanja njenog oca.
Dobro, dobro. Niste vi krivi, zaboravite to. Pa, mislim da nemamo drugog izbora. Moramo da nastavimo da vas čuvamo. O, vrlo sam vam zahvalan. Pobedio sam. Približavamo se obali. Tazuna, imali smo sreće. Niko nas nije primetio. Odlična vožnja. Ovdje se rastajemo. Srećno. Hvala. Hvala što si rizikovao sa nama. Samo budite oprezni. U redu. Vodite me kući i mislim da tamo stignem u jednom komadu. Dobro. Sljedeće ninđe koje pošalju neće biti čunini, bit će džonini, elitne ninđe smrtonosnih veština. Neću dozvoliti da Sasuke i ovog puta pokupi svu slavu, verujte mi. Tamo! Samo miš. Miš, ma da, svako može da provali tvoju glumu. Toliko je očigledno da me je sramota. Naruto, to su kunai noževi. Opasni su. Ne pokušaj da me uplašiš, ti prljavi mali patuljku! Da li se neko krije tamo? Ne, tamo su! Hej! Tamo! Dosta, Naruto! Šta? Zašto si to uradila? Neko nas stvarno prati, veruj mi! Da, naravno. Prekini da lažeš i da se ponašaš kao malo dete. Naruto, pogledaj šta si uradio. Već! O, ne! O, izvini, mali zeko, izvini! Sva ova zbrka oko glodara. To je snežni zec. Ali boja, njihovo krzno je belo za vreme zime, kada su dani kratki i ima malo sunca. Ovaj zec je rastao unutra, daleko od sunčeve svetlosti, što može biti samo za jednu svrhu, tehniku zamene. Znači, već su ovde. Nije ni čudo da demonska braća nisu uspela da izvrše zadatak. To je duplikant ninja iz sela sakrivenog u lišću. Kakashi iz plemena Sharingan. Pazite! To mora da je. Evo je, moja šansa da zablistam, verujte mi! Ovog puta sam spreman! Neću da izgubim od Saskea!
Vidi, vidi, zar to nije Zabuzamo moči? Odbegli ninja iz sela sakrivenog u magli. Odbegli ninja? Šta god, ništa me neće sprečiti. Spremi se, kreni! Smetaš. Pomeri se. Ali zašto? On nije kao druge ninje. On je liga za sebe. Ako je on naš protivnik, treba će mi ovo. Ovo je mač sa 2 oštrice. Kakashi Sharingan oka. Da li sam pogodio? Pa šteta, a? Ali morat ćete da predate starca. Sharingan? Šta je to? O čemu on to priča? Ima li on neku specijalnu moć? Sharingan. Sad brzo! Manji borbena formacija! Zaštitite graditelje mostova i držite se van ove bitke. Učio sam vas timskom radu, sada je vreme da ga upotrebite. Spreman sam. Njegovo oko, šta je to? Dobro, izgleda da ću vidjeti jednog Sharingana u akciji. Ovo je velika čast. Svi ponavljaju Sharingan, Sharingan. Hoće li mi neko reći šta je Sharingan? Sharingan je retka moć. Počiva u očima. Korisnik ove vizualne tehnike ili doijitsua može u sekundi vidjeti i razumeti svaki genjitsu, taijitsu i ninjitsu i uzvratiti napad istom merom. Sharingan je specijalno retka forma doijitsua. Ali Sharingan je više od toga. Mnogo više. Pogodio si, dečače, ali si samo zagrebao površinu. Sharingan može da analizira protivničku tehniku, a onda da je ponovi do najsitnijih detalja. A što se tebe tiče, Johnine, u odredu ubica skrivene magle imamo naređenje da te ubijemo čim te vidimo. Tvoj profil je u našoj bingo knjizi. Nazvan si čovek koji je kopirao više od 1000 tehnika. Kakashi, ninja duplikant. Šta? Kakashi sensei je tako poznati ninja? Wow, to je tako cool! Sačekaj malo. Sharingan je retka osobina koja se pojavljuje samo kod nekih članova Uchiha klana. Mog klana. Da li je on... Dosta priče. Moram da uništim starca. Sada. Znači, prvo ću morati da ubijem tebe, Kakashi. Neka tako i bude. Eno ga tamo! Stoji na vodi! Zakuplja ogromnu količinu čakre. Ninja umetnost, tehnika sakrivene magle. Nestao je! Sensei! Prvo će krenuti na mene. Ali, ko je on? Zabuzamo moči, bivši vođa odreda ubica sakrivene magle, majstor tehnike tihog ubistva. Tihog? Kao što ime kaže, dešava se u trenutku
bez ikakvog zvuka ili upozorenja. Tako je brzo da odeš sa ovog sveta da ne shvatiš ni šta se desilo. Sharingan ne može potpuno da ga neutrališe. Ne spuštajte gard. Pa ako nešto izgubimo, bit će to samo naši životi. Kako možete da kažete tako nešto? Magla postaje sve gušća i gušća. Zemlja talasa je okružena okeanom. Guste magle su uobičajene. Sensei! Osam tačaka. Šta je to? Vrat, kičma, pluća, jetra, glavna vena, glavna arterija, bubrezi, srce. Sada, koja će biti moja tačka? Osjećam da ne mogu da dišem. Jedan plitki dah, jedan mali pokret oka je dovoljan da u sekundi donese smrt. Guši me! Ako se nastavi ovako, poludeću. Sudar 2 Johnina na život i smrt. Nikada nisam osjetio ovakvu jezu. Kao da mi neko isisava životnu energiju. Ne mogu da podnesem. Radije ću oduzeti. Sasuke! Smiri se. Štitit ću vas svojim životom. Sve vas. Neću dozvoliti da moji drugovi umru. Veruj mi. Ne bih bio tako siguran. Gotovo je. Sensei, iza vas! Tehnika vodenog klona. Nemoguće. Čak i u magli. Video je kroz moju iluziju i kopirao je u trenutku. Ne pomeraj se. Gotovo je.